Oni su super porodica. Super. Aha, ja tebe. Do neba. Zaljubila se pa šta? Struja, voda, a tek komunikacije. Kaži, baki, koga ti najviše voliš? Majko, treba mi telefon. A bili smo super porodica. Moram nešto da ti kažem. Oni ne shvataju. Život košta. Tati, nije dobro. A račune plaćam samo ja. Nema ga. Sad ja kontrolišem stvari. A da probaš sa super paketom? Super paket, super izbor. A tata, tata je sada mislim super. Aha, do neba. T-com, sve u mojoj kući.